Višegodišnje nastojanje kompanije Victoria Grupa da se unapredi domaća proizvodnja žitarica daju rezultate na sve većim zasijanim površinama. Značajnu ulogu u tome imaju proizvođači koji su sa ovom kompanijom uspostavili dobre partnerske odnose koji mogu biti primer za sledljivost u proizvodnji primenom elektronske knjige polja. Šta će ono što poljoprivni proizvođači moraju da urade biti jako važno? To je da nema improvizacije u poljoprivrednoj proizvodnji, da ne možemo da budemo neodgovorni da ne primenjujemo analizu zemljišta, da djubrimo ono što decenijama radimo na pamet, da dajemo našoj zemlji ona hraniva koja je nisu potrebna. To će biti veoma važan faktor tokom i nakon pridruživanja Srbije Evropskoj uniji, kako zbog obstnaka na tržištu, tako i zbog korišćenja subvencija. Samo na taj način mogu da imaju onu pravu priču o sledljivosti u poljoprivredi i saradnji sa kompanijama kao što je Victoria grupa, odnosno kompanijama koje imaju svoje prođevačke kapacitete i koje svoje proizvode u veoma velikom obimu izvoze u toj Evropskoj uniji. Za kompanije Viktorija Grupa pre svega sa proizvođačima soje i suncokreta pokazala je da umemo da proizvedemo kvalitetne žitarice. Mi vrlo dobro znamo da proizvedemo, imamo odličan sortiment, imamo tehnologiju, imamo znanje, znamo kako da pripremimo naše njive, šta da damo našim njivama da bi taj rezultat bio vrhunski, pa zašto da onda kroz male finese, kao što je ta evropska konstatacija, ta evropska priča, ne napravimo jednog pravog srpsko-evropskog proizvođača ovde kod nas koji će imati prepoznatljivost, koji će moći da proda svoju robu bilo gde širom Evrope, a da se zna da ta roba ima vrhunski kvalitet uz takozvanu vrhunsku cenu. Porodično preduzeće Srem Kop i Sremske Mitrovice, koje se već 25 godina bavi proizvodnjom i otkupom poljoprivrednih proizvoda, jedan je od stalnih partnera Viktorija Grupe. Ponuda Viktorije je bila praćenje mojih svih parcela i stručni tim Viktorije je kod mene svakog utorka. Ljudi znači sami i bez mene odlaze i onda se mi čujemo telefonom da vidimo šta treba, šta bi trebalo, u kakvom je stadionu i sve ostalo. Oni su pioniri u proizvodji soje u Sremu i seju je u kontinuitetu već dve decenije, a celokupne količine predaju Viktorija Grupi. Za ovih 20 godina koliko ja soju radim, sva količina, 100% količina, moje proizvodnje, ne samo lične, nego i mojih kooperanta odlazi e, Viktoriji, odnosno pređivaču kao što je soja protein ili šid. Na površine koja varira između 100 i 200 hektara gaje soju, šećernu repu, pšanicu i kukuruzu uz upotrebu sobstvane mehanizacije. Sve je to relativno neć, stara mehanizacija 15. godina, ali u perfektnom stanju i dobrom stanju. Za nove propise i zakone potpuno su spremni jer sve što će biti neophodno oni već primenjuju u saradnji sa stručnjacima Viktorija Grupe. Moramo da vodimo svi knjige polje da se zna šta se izvodi i šta se dešava. Ja sam jedan koji ću da se trudim da, da to sve ispoštujem, a potrudit ću i da prenesem to na, na ljude u mom okruženju koji će to morati da urade ako žele da se bave tim poslom kojim se bave. Agrotim Viktorije Grupe redovno prati stanje na parcelama i pravovremeno daje preporuke o primjeni svih agrotehničkih mjera što je doprinilo da Sremko postvari neke lične rekorde u proizvodnji. 4,5 tone po jutru pšenice koja je praćena, ali sve uz pomoć i u određenom momentu treba iz, izići na njivu i odraditi. Znači četiri prskanja je odrađeno prvo korov i tri od bolesti. E, to je, kažem, ali baš bukvalno, ja bi to uradio možda i bez stručne službe Viktorije, ali e, ne bi uradio kad treba. Jovelica edukuje ne samo saradnjom sa stručnjacima, već i putem aktuelne literature. U Biltenu e, Viktorija koji šalje, znači tu su stvarno najaktuelnije teme, šta treba raditi, e, koji su problemi, šta je dobro, znači stvarno e, ima stvari koje mogu da se e, nauče, da se primene. Da bi se od nje moglo živeti i obstati na evropskom tržištu, potrebno je poljoprivredu shvatiti ozbiljno i odgovorno tokom cele godine. Jedno jutro zemlje jedan dan posla. Znači, ako se samo bavi ratarstvom, a, a znači godina koliko ima, znači 300 jutara zemlje, 300 dana posla i onda čovek može da ima onoliko koliko treba. Analiza zemljišta, vođenje elektronske knjige polja, saradnja sa stručnjacima i stabilno partnerstvo sa velikim agrarnim kompanijama jedini su pute koji će dovesti do obostranog profita i proizvodnje po vrhunskim evropskim standardima.